Ali jednostavno, tokom ovih godina profilisao se jedan broj ljudi, mislim, i na YouTube-u, nešto malo na televiziji, tako dalje, a mnogih i nije bilo do sad, ali otprilike, kroz ovu krizu, prođe 25-30 godina, ljudi ipak znaju ko je ko i imamo više nego dovoljno takvih ljudi da, ajde da kažemo da probamo da se proširi ovaj politički prostor i politička ponuda. Jer, kažem, ovo može da ide u nedogled ovako, imamo vlast, imamo istu prozapadnu opoziciju, istu patriotsku opoziciju i tako dalje, a sve ankete govore, popriličan broj, to ide nekih 15% pa i preko, glasali bi za opoziciju, ali ne znaju za koga. Ili za nekog drugog. Znači, jednostavno, treba se popuniti taj prostor. E sad, nećemo pričamo sad o regularnosti izbora, to su sad posebna priča i o biračkim spiskovima, to je sad drugo. Vidjet ćemo i kad će ti izbori budu raspisani. I da li će moći da se napravi neka infrastruktura adekvatna za izbore, to će biti sledeći korak. Ljudi se javljaju. Javljaju se od svuda i iz unutrašnjosti, preko YouTube kanala, preko Telegrama. Sad je problem je što ti neke ljude znaš, ali mnoge ne znaš i ti ipak moraš da upoznaš ljude, jer ne možeš da, mislim, ne možeš da dozvoliš sada da dođe bilo ko ti je nepoznat. Jednostavno, ljudi treba da razumeju. U ovo vreme službe i partije su se jako izveštile da vam ubace ljude, da vam ono jednostavno da neko maše članskom kartom, recimo ja sam protiv članstva sada trenutno, svako može da se učlani, to nije ništa. Ko zna ko je ko će da ide okolo da maše tvojom članskom kartom i na osnovu toga da ljudi steknu neki drugi, recimo, negativan utisak. Dovoljno nekoliko takvih da ti pokvari utisak. Znači, jednostavno, mislim da je ovo, jednostavno priča mora da bude to, spreman si da pomogneš, da li na izbornoj listi, da ovo samo da se nešto promeni, to je sve. Pa ćemo da vidimo posle, jednostavno. I tu je naravno doktor Nestorović, Siniša Ljepojević, Dragan Stanojević, Branko Pavlović, general Kovač, Jovan Janjić, i ja, ali to smo samo sedam nas koji prvobitno tu selo. Tu, evo, i Bajagić, juče smo napravili razgovor, Milovan Bajagić, na kanalu o situaciji na Bliskom istoku i stanju u vojsci. Tu je pukovnik Pecić, penzionisani artiljerac, nekad je bio na čelu uprave za obrazovanje u vojsci.